Više ne radim u pozorištu, pa da mogu govoriti o nekoj klasičnoj vrsti sezone, nego više radim u televiziji na filmu, a tu su stvari čudne, znači, ja sam u januari i februari imao tri premijere filmske, ali ti filmi su snimani unazad dve do tri godine. Ali ove, bilo je naravno stvari, novih stvari koje sam snimio, koje će tek da se gledaju, pa u principu sam zadovoljan. Bili su interesantni projekti sa interesantnim ljudima, a nešto razmišljam da odem opet u Rovinj. Tamo mi se svidjelo, imam sve što mi treba, najviše prijatelj. Sad se gledaju dve stvari, da bude fin svet i da imam plažu za dete, a toga tamo imam. To ne je još mala. Sad je značajnije da, mislim da je značajnije formiranje njenog karaktera, recimo to da nauči da ništa ne može na silu, da mora da deli sa drugima ono što ima. To je ono što u ovom trenutku može da uči i naravno se uči tome da je vrlo voljena i da treba da voli. Znači, sad ću da je naučim da bude čestito, bit će pošteno i da bude kreativno. Znači, će to učiniti život bolje. To je jedan svoj računar, to je za ono, kao, za rešanje mentalnog stanja, ali ono što je mnogo značajnije, to je boravak u društvu deteta. Znači, što, naravno, kako godine idu, one vas pripreme za drugu vrstu života i onda shvatite kako dođe vreme za to da se zapravo posvećate sami na svojoj porodici. Ja zapravo uživam da sam u svojoj kući i da mogu da sedim sa svojim detetom da se igram. To je to. Kafane me više ne zanimaju. Isti ljudi, 20 godina, iste priče. Mislim, dosadno. Pa to su stalni pregovori. To je non stop, ono sad. Ja ne mogu se poznati stvarno da me ne zovu. Zovu ali sve to nekako na dalekom štapu, sve se kao nešto dogovorimo, pa sad kao sad će to da biti, ali ja polako prelazim u ove, trudim se da pređem u producentske vode da bih više gospodario svojim poslom i svojim vremenom. Sve moje neostvarene želje se tiču projekta kako su veće realizovani, tako džaba mi da patim. Znao mi što nisam mogao da budem, recimo, deo ekipe koja je snimala Sopranove. To mi je žao. Mislim, zato što to je verovatno najbolja serija koju sam nikad gledao, sad i ponovo gledam nešto. Iskaram i sam, pa onda gledam kako je fenomenalno kad je neko tako pametan da napravi neku takvu stvar. Volao bih da dosegnem delić te pameti i veštine.